100-80. Jokić ovde koristi prostor koji ima kako bi napao Lenarda. Imaće dva slobodna bacanja Lenard, koji se zaleće ovde, odnosno Jokić se zaleće na Lenarda. Vidit ćemo šta se desilo. Čini se da nije bilo ništa previše problematično, ali ovo je play-off i treba ovako da reaguje Jokić, da ne da na sebe. Ipak je superstar. A ovo je prilika da se i publika, koja je očigledno malo zaspala, probudi. Desni lakat Lenarda je ovde napravio problem. Tu su odmah Collins i Tanner da zaštite Lenarda. A tu je i Tony Brothers. Mislim da ste mogli da pročitate na srpskom jeziku šta je Jokić rekao Lenardu. Neće ovde biti sigurno promene odluke, dakle, bit će dva slobodna bacanja za Jokića, eventualno ponekad tehnička, samo vidit ćemo kome. Još jednom, obratite pažnju na desni lakat Marsa Lenarda, ušao je praktično u Jokića. Ovo je bio dobar ugao da vidimo koliko je ovo u stvari bilo prljavo od Lenarda. Dakle, ramenom i laktom je ušao u Jokića i to dok je ovaj u vazduhu. Ali dobro, kažem, ovo je play-off. Ovakvi faulovi su prihvatljivi.